svakog velikog interesovanja za programe podrške privredi, kako fizičkih lica, tako i postojećih preduzeća i preduzetnika, Razvojna agencija Srbije je donela odluku da rok za predaju dokumentacije po raspisanim javnim pozivima produži do 19. maja 2017. godine. Ovo su u pitanju javni pozivi za programe podrške privredi. To je program za podršku početnicima u poslovanju, start-up kod kojeg vlada i najveće interesovanje. On je namenjen pre svega fizičkim licima i postojećim početnicima u poslovanju koji u trenutku podnošenja prijave ne posluju duže od 2 godine. Ukupno opredeljena sredstva po ovom programu su 120 miliona dinara. Razvojna agencija Srbije pojedinačno odobrava maksimalnom iznosu do 1 milion dinara bez PDV-a, što predstavlja 70% od ukupnog iznosa opravdanih troškova projekta. Tu je takođe program podrške inovativnim mikromalim srednjim preduzećima i preduzetnicima, gde se sredstva odobravaju kao sufinansiranje u visini do 50% od ukupnih iznosa troškova i koji pre svega ima za cilj unapređenje kulture investiranja preduzeća i preduzetnika u inovacije, sve u cilju povećanja njihove konkurentnosti. Program podrške razvoju konkurentnosti sektora mikromalih, srednjih preduzeća i preduzetnika, tu je rok produžen za 2 komponente. Program se tačnije sastoji iz 3. U 3. komponenti je javni poziv otvoren do utroška sredstava, to je podrška kreiranju lanaca dobavljača. Ovde je produžen do 19. maja, to je prva komponenta podizanje kapaciteta preduzeća i preduzetnika za poslovanje i menadžment. Sredstva se takođe odobravaju kao sufinansiranje u iznosu do 1 milion dinara, tačnije 50% od ukupnog iznosa opravdanih troškova. I druga komponenta je podrška umrežavanju privrednih subjekata. Ona je namenjena pre svega klasterima, udruženjima i poslovnim inkubatorima i zadrugama, tačnije podrška njihovim projektima. Takođe se sredstva odobravaju, tu se sredstva odobravaju do 2 miliona dinara. Takođe, tu je program podrške izvoznicima, rok je produžen za prvu komponentu, to je priprema za prvi izvoz, namenjena preduzećima i preduzetnicima koji do sada nisu izvozili, a i pokazuju interesovanje za izvoz. I program promocije izvoza, koji dve komponente, u prvoj komponenti je individualni nastup na međunarodnim sajmovima u inostranstvu, tu je javni poziv otvoren do utroška sredstava, dok kod druge komponente organizacija kompanijskih misija u inostranstvu je takođe produžen rok za predaju dokumentacije. Takođe je ova komponenta namenjena regionalnim razvojnim agencijama, poslovnim udruženjima i klasterima, što podrazumeva ova komponenta mogućnost odlaska, zajedničkog odlaska domaćih preduzeća i preduzetnika u inostranu zemlju radi održavanja sastanaka sa organizacijama i preduzećima iz strane zemlje u cilju ulaska ili povećanja udela na tom tržištu. Za sada vlada veliko interesovanje. Razvojna agencija Srbije finansiranjem kroz ove programe, znači, nastoji da podstakne otvaranje novih radnih mesta, unapredi preduzetništvo i poveća konkurentnost sektora mikromalih, srednjih preduzeća i preduzetnika. Veoma je važno da, recimo, dokumentacija bude kompletna, da ne bi se iz tih, da tako kažem, banalnih razloga izgubila mogućnost za apliciranje. Kakva je uloga vaše kancelarije ovde? Da li se vama ljudi obraćaju? Da, naravno, mi smo tu da pružimo svaku pomoć u pripremi dokumentacije. Znači, ljudi dolaze da se konsultuju sa mnom u vezi popunjavanja prijavnih formulara. Sve zajednički radimo, tako da za sada nema nikakvih problema.